da sam vas volila da ne puštate vašeg patka, da vam izlazi za vrijeda koje kuda. A ne možemo mi zabraviti patku gdje da ide. Ima čini neku štetu, komšinica. Iju, još te pitati, po moje patke nema i mira od njega. Stano i ti više. A baci oko, da nemojte biti na kraj srca. Yes. Ej, moje patke su fine i lijepo vaspitane i nisu da je gaze koje kakvi patkovi. Moj patak nije svako. Jeste. Nepristojan je bahat, upada u avliju, pa i vitla koje kuda, sve su jako znemirene. A oprostite, neće se više ponoviti. Da kako? Još da vodim brigu o tome koga će moj patak da gazi. Ja ne moje patke. Kad ga vide, samo ovako kao u taj mančima. Ma ne brinite. Nemojte ništa da brinete, ja ću hodim vani s patkom o tome. E, pa ni ja više, ne da se kao nekad... Misli, vlado straha, nisu noga gruopna, već sve neka sita, baš je me oprosti, pa sve neka simunjava. To samo znači da je moj patak najbolji u selu. A? E, trt! On je samo štetočina, samo mi štetu narosti. Bolje ću ga zazvati, pa će vaša patka biti mirna. E, pa nije samo to. Sad je počeo da kimiše i čurke, i guske, i kakoške. I junave, pa i petla. Ošto je mi strah, izaći na bilu, da ne bi na mene naskočio. Ne brinite, vas neće sigurno. Ošto puca mi se zrkalo satvremena. Slavka, opetite vi ga za Maksima i njemu bi trebalo malo upuštanje. A meze? Prosto obožavam. Osobito ako ima mladog svira. I ja, i pa pečena patika sa bilim. Pa kupu salata. Znate, ja kad sam čula za vas, 4 dana niš nisam jela čuvala. Pa ne znam, pa ne znam, pa ne znam. Ja bi ponekad popio malo vina, kako ja pijem vodu pa nisam umrla. Pa kad krenem u podrum, a ona uzme kredu pa mi namaže usta da ne mogu da pijem. Da se ja dosjetim, pa pripravim sebi jednu kredu i stavim u džep. Pa budem u podrum kad sam napio vino, ja preučem kredu da ne primeti da sam čio. A, dobar si domišljan, svaka čast. Jadna mi je moja dobrota. Šta ih nema sa tog bala? Šta li samo rade da mi je znati? Šta rade? Šta, pa provode se, šta mare? Pa nema oni probleme ko mi. Idi sve. Ja sam žena na sve spremna. Stop.